Dobro večer. Gde me više na meni? Za gde putuješ? A? Gde putuješ? U Brgule. Beograd? U Brgule. A za Brgule, za vama, a? Pa šta sam mislio, neki autobus, nešto, a? A ne, mislim, ne. Pa se, je, je. Pa možda nešto da kad bi stopirao, ono, a? Kad bi stopirao kao, znaš, prs, ono. Probao si, ne vredi, a? Nis, da bi imao se. Od desi, ti živiš u Brgulama? Mm. Od koje si familije, ako nije tajne? A? Familija koja? Koja je familija? Ono, kod Roke sam, ja. Roknić? Kod Roke, na 80. Roko, ne roko si se? Htio sam te pitam od koje si familije, kako se prezivaš? Kaja familija, kuras? Mića harmonikaš iz Ljubljana. Mića harmonikaš? Ti si Mića? Po koji? A ko si ti? Ti si živ, bre. Ima još jedna Mića. Samo... A i ti si Mića isto? Teško. Pa i... Dao sam nakon pošli. U Brgulama? Pa ne znam, ali znam ima tamo, ima dve prodavnice, beš, i to... Tu ja skrećem levo, ja sam iz Poljana. Tri prodavnice. Tri? A, ima i sad i levo, novo, novo. Nova, pa ova, kod Maje iz Poljana, pa ona do kod moje kumice. Ima li ko od Gradojevića tu? A? Od Gradojevića. Ko? Je li ima neko tu u tim prodavnicama, u tim gde se skreće? To nema, a? Znaš ti nekog od Gradojevića? A šta, si iz Poljana? Mhm. Si? Nešin. A? Nešin, unuk. Neša. Neša Gradojevića. Koji? Neša. Koji Neša? Gradojević. Znao sam ono iz ruke. To mu je brat bio. Milivoje. Milivoje Ćopa. Eh. A to moj brat. A i ovaj sam umro jako prijatelj. Pogruža moć. Najbolje. Koža, koža. Koža? Koža. Koža. Koža, umro prijatelj jako. Pa jebemo miš. A od kako ti prezivaš? Moj otac je Čačanin. Čačani? Iz Čačka, došao su. No, on je Lukić. A? Lukić. Ja, kako se vidite, Kojović. A ti si Kojović? A ona je Kojović. Pa ga lomiš, pa ga savijaš. A? Dobro ti to rodiš. Prži baba jajca. Prži baba jajca. Jajca, ću sa sa... Prži baba jajca, eto mi je jajca. A dobro se da ide u pičku. Dobro tebi to ide. Znaš ono, ti si jedan majski cvet. Sviđam, a? Znaš onu pesmu, ti si jedan majski cvet, ali moje, kako veš onaj? Ja, sviđa harmoniku, 63 godine. A kad nema harmonike, dobro je frula u džepu. Gde živiš, ovdje? Ma jok, tu ja iz Obrenovca. Sve je Obrenovac? Obrenovac, jebam u ti majku. Pa šta hoćeš, gde si u Brgulama, jesi pored glavnog puta tamo negdje? Dobre, bre. Hoćeš da ti odvezem ja, odvezem motorom, oni? Pa te igraviš ta velika kuća. Da ti frka, što ne ideš peške? Što ne ideš peške, evo? Pešice? Ide peške.
Nećeš peške. Da ćeš, da crčiš. Hoćeš da te odvezim ja onim motorom. Gdje mi ću on, ovo? Pa ono, more. Pa ja se čuha zašto. Ja imam dva motora kod kuće. Pa ne možda me čuješ, ja se krećem imam bešom. MZ. Imao sam ja ranije MZ. Imam automatik. Ma automatik je dobra mašina. Pa kako mi se čuha zašto? Pa ne, ja se ja idem bešom, no bre. Pa imam na motoru. Evo pička, a hoćeš da ostaneš ovdje cijelu noć? Zima mi. Pa zima, zima je, pa šta je? Šta kažeš? MZ ima. Pa ovo ti je kao MZ, samo još malo lepše. Pazi, mene mrze se vraćam sad za Brgule, ali ako ti je frka, nećeš peške da ideš, ali ja ću te odbaciti do Brgule. A nije da čeka nešto na ovdje. Ništa, a pazi, ajde ja te odvezem do Brgule, ali da mi odsviraš nešto lepo posle. Ako hoćeš. Pazi, baba, ja ću. Pa to si već svirao, jebi ga, imaš drugu neku. A. Nemaš. Ti da nemaš. Ko to kaže, ko to laže? Mo, e, to, ništa, gasim snimak, idemo da se vozim. Ajde. Šta tri put ratova. I opet će, ako Bog da, sreće. Znači sam vozio, 50-60 godina. E, zavite, kad su skinali kiru, 67. Kad su skinali kiru voz, ja vozio. Kira voz, znam kad je bilo onaj par. I sad skakuo će po šliferi. Gdje? Evo još, evo kod mene još jedne, još stoji. Taj motor, a? Sad zavivo je. A napravit ćemo emisiju o tom motoru. A? Ajde za početak da te odsviš, da te odbaci kući. A živa je bolj. Ko bre? Živa na motor. Ko živa? Zima! Aj nemoj, bila zima je 41.